pogotovo za Amerikance koji prvi put dolaze u Evropu, još ako je malo, eto da kažem, nije možda, ako je malo dotakao NBA dres, on misli da je vanzemaljac. I onda iz te perspektive oni gledaju evropsku košar, a oni ne znaju, ti igrači ne znaju da nemojte me pogrešno shvatiti, da 60%, a minimum 50% NBA igrača ne može da igra Euroligu. E sad to je njima teško shvatiti i objasniti, jer evropska košarka je jedna druga košarka, izuzetno teška, i ABA liga je jedna od najtežih liga sigurno u Evropi.